Ome za jebate, čekam čovjeka priča, si imao da 10 godina, vi opalili aplauz. Odmah je počeo da psuje. Jao da, ti si me pitao... A dogovorili smo se. Da, ti si me pitao da li će se nešto razlikovati od naših uobičajenih razgovora. I ja ne sam da kažem šta sam ti rekao. Ja psujem. Ne ti, nego sam ja obećao da neću, ali sam ti obećao baš samo za polne organe. Nisam rekao za to. Tako da, Žare, dobro večer, dobro došao. Bolje te našao, bolje vas sve našao. Mislim da je... Ovo je nezvano, znaš, kad treba da razgovaraš sa nekim i onda publika na početku intervjua objasni sve o tome, znaš, i sve završi, ali ja ću se potruditi da opravdam ovaj njihov aplauz koji su uputili tebi. Ja ne moram. Ti ne moraš. Ne, znaš kako ovde umetnici rade? Umetnici ovde sednu i prave se važni. Zanimljivo da svi glumci sednu daleko od mene, ne znam zašto, da li ja nešto... Moram da proverim da li je, u čemu je, daš. A samo umetnici, daš. Samo glumci, ovo je tvoja voda. Možemo li da se zamenimo? Možemo li da se zamenimo, palo mi... Hoćeš stvarno? Hajde. Hoćeš probaš ovde kako, šta? Hajde, evo ti. Izvoli, sedi. Sedi. Ovde je mnogo lakše, bre. A, misliš kao da nešto ne zaznem, a? Tu su moji odgovori, ja. Tu su tvoji odgovori, ja ću da ih stavim. Ne, meni samo neprijatno što imam ove pink čarape, ko zna šta će ljudi pomisliti. Posle ovih natpisa danas, znaš. Ajde, dobro. Boži ovako. Ne, ja moram da ti objasnim, znaš. Objasni. Svaki glumac ima svoj problem oko ugla, kako će da ga snimaju. Dobro, i? Ja gledajući tvoje emisije već deceniju jednu, što ja moram da sednem sa desne strane, a ne volim ovaj ugao ovako. Rako, što ja ne bih seo sa ove strane i ovako? Možeš. Pa da tebi bude neprijatno. Da, da. To je okej. Okay. Ja, vidi, realno, ako pogledaš stvari, meni je retko kad bilo neprijatno u ovom studiju, tako da je red da probam i to. Nam ne treba neki poseban povod da ti budeš gost u ovoj emisiji. Naravno, u pitanju je moja velika želja, tvoje veliko nehtenje. I sada imamo tu knjigu, treću... Dugo je pripremano naše poznanstvo. Onda slučajno uz vruću rakiju. I par, ne pročite nikako. Uz vruću rakiju i par... To je Arsen Dedić. Znam da je Arsen Dedić, Nedi Sinec, tako? Da. I par nepročitanih stranica, tako? Pa da. Da, kao što već kiši u listopadu na otocima i on ustaje da okrene ploču i mnogo je voli, ali ona je nešto... Mislim da je mnogo bolji gost. Ne, nisi, ti si najbolji gost. Htio sam da prvo malo pričamo o Kizi. Da razgovaramo malo o knjizi, zato što ja uglavnom radim ta gostovanja i ne čitam te knjige. I ovu sam pročitao. Pročitao sam rukopis, dobio sam gomilu neke salate, nekih papira. I hvala ti na tome, naravno i Beniti, i Aniti. I pročitao sam tu knjigu i ona me dirnula više nego prva i više nego druga. Imam neke svoje razloge. Nekako mi se čini da si ovde stvari opisao tako da na momente ja želim da budem sa tobom u zatvoru, što nije normalno. A na momente sam zaista se zacenjivao od smeha, a na momente sam plakao. Kako bi ti ocenio ovu treću knjigu i kako bi je predstavio ljudima u odnosu na prve dve i generalno? Znaš šta, pomenuli smo malo pre Arsena. Arsen je imao jedan težak period u svom životu. Imao je neku transplantaciju jetre u Veroni. A imao je jedan privatan problem sa našim zajedničkim prijateljem Radetom. Da. To je politički problem bio. I onda je na nagovor puno nekih prijatelja, daj, javi se Arsenu. I Rade pristane na kraju. I prvo pitanje je bilo, Arsene, Rade ovdje. Kaže, da. Kako si, Arsene? Imaš ti za početak neko lakše pitanje. Dobro. Ovako ima...
Ti si odmah krenuo sve... Ja sam odmah dario glavu. Najtežim pitanjima. I jedan pametan čovjek je davno rekao, ako treba pojedete, ne znam, 10 žaba, uzmite odmah najveću i najružniju. Pa da. Tako da, ovaj... Ali, mislim, komentari svih ljudi koji su pročitali knjigu su isti. Da je najbolja i najzrelija u ovom nizu. Da se nešto tu dogodilo u tvom pisanju, što oni smatraju malo bolje. Meni je pisanje bilo sasvim dobro i u prethodne dve. Ali ono što je meni bilo interesantno, čini mi se da u ovoj knjizi dolazi do nekog ponovnog dodira tebe i života, tebe i ljubavi, tebe i nade da stvari mogu da se preokrenu i da vredi ići napred. Znaš kako, ja sam te knjige napisao tada. Da. Ono što ja sad pokušavam da uradim svih ovih poslednjih 10 godina je da... Bukvalno montiram, izbacim neke stvari da retko dodam nešto. Izbacujem stvari koje me iritiraju jer su predvidele neke, neka dešavanja i onda deluje kao neka naknadna pamet i onda je to meni onako malo... Pa to ne bi bilo to. Ne bi bilo to. Inače, ona stoja je napisana kao što je napisana i ova posljednja, četvrta će biti i samo mi treba malo onako... Vremena, nadam se, ću završiti ove godine. A... Je li četite inače... poslednje u nizu ili... Jest, jest. To je, bit će poslednja, da. Pa ću onda nešto drugo, nadam se. Pa, da ti kažem, ja znam da si ti ranije pisao i neke pripovetke i malo poezije i tvoj talent za pisanje nije tek tako samo vezan za... Pa znaš šta, ja sam počeo da pišem kao klinac, ne znam zašto. Prvo je to bio neki ljubavni dnevnik. Stvarno? Baš skroz sa svim detaljima ili? Nisu detalji. E, njega ti to dnevnik. Ako nema detalja, to je, kako bi ti rekao. I onda, onda je posle smo stigli kod profesora jednog koji je stvarno čist genije, pedagoški bio, koji nas je ubedio da je sastavni deo tog školovanja mora biti i vođenje nekog tog ličnog zapisa, dnevnog zapisa, koji će ilustrovati sve što si naučio tog dana, na tom času. I ako je slobodan dan bio i šta ja znam, tako da je to stvarno bio nastavak jedne rutine i meni to nije smetalo. Međutim, Minja je imao jedan veliki problem, jer nikad nije htio da vrati studentima te dnevnike. Završi se školovanje i Minja je to, jer je planirao svoje vremeno za života da napiše jednu knjigu o iskustvima svojih studenata kroz njihove dnevnike. Ja sam se osjetio vrlo počastvovanim kad je u jednom trenutku, posle neke premijere, da li je bila original falsifikata ili pozorišne iluzije, ne znam, kad sam dobio paket lepo složen sa mojim 4 moja dnevnika sa fakulteta. To je bio za mene najveći kompliment. Jesi ih pročitao odmah? Kako ti se to činilo tada? Pa i čuvam ih još uvek. I nekad su smješni, nekad je. Ima i zanimljivih stvari. A ima nešto čega se stidiš iz tih dnevnika? Pa svega se stidi. Ima jedna stvar koja mi je kod tebe veoma interesantna. Ti ja smo se upoznali 2010. godine, pre nego što je izašla prva knjiga. I ta tvoja neka skromnost, ja moram da kažem ljudima da to nije isfolirano uopšte. Nekada mi se činilo kao da ja treba da te podsetim ko si i da ne treba da bežiš od toga. Ne znam, odakle ti to dolazi? Šta je to? Kućno vaspitanje, obrazovanje, život, splet okolnosti? Umeš li da objasniš uopšte? Idemo sljedeće pitanje. Dobro. Ja sam... Dajde, da ostavimo na knjizi. Pojavio se jedan profil na Twitteru, kao Žarko Laušević, i tu su citati iz tvoje knjige. Ne znam da li si to video. Jesam i prepoznao sam da jedan napisao Jesenjin, drugi Dostojevski, a ovo je Tolstoj, tako da nijedan nije moj. Nijedan nije tvoj, dobro. Ali bilo je mnogo šala, ono tipa, ne znam, kilogram prođe gram nikada na naslovi to. Kako doživljavaš tu vrstu humora sa nečim što je, mislim, kako ja to gledam, znaš, nije tvoja knjiga, kako bih ti rekao, tek tako neki roman koji si ti napisao, fikciju neku, to je tvoj život i... Pa, znaš, nekako meni to važno ako to dopre do nekog. I ako to neko čita, pa sad, nek se i ruga, neka i posprdno okrena sve to, a ako dospe do nekog čitaoca, neka ideja,
Nešto, puno sam ljudi sretao po svetu koji su mi pričali da im je značilo u jednom trenutku života. Da im je značilo da su izbrojali do 10. Da je iskustvo koje sam ja proživao ili opisao u nekom trenutku im u jednom trenutku promenilo stav prema nekom događaju. Ja sam jedan od tih koji ti je takvu priču ispričao. I ti si. Da. Tako da, ja, možda je to razlog zašto ja to objavljujem. Mada to deluje kao jedan egzibicionizam. I uvek je egzibicionizam. I ovo što ti i ja radimo sada. Ovo je tek egzibicionizam. To je tek egzibicionizam, a da smo lepo obučeni. Tek kad ljudi budu vidjeli drugi sat, kada bojica budemo na kauču, to će biti egzibicionizam, razumiješ? Ovo sad je soft otvaranje, da ti gažem, a posle će da dođe prava. Svaka vrsta obelodanjivanja emocija, obelodanjivanja sebe, ono što si napisao, čak i smislio kao glumac ili pesnik ili slikar, to jeste neka vrsta egzibicionizma i jeste neka vrsta, aha, eto, to ja sve to umem. Ali negde mislim, ako je iskrena pobuda u svemu tome, da je, stvarno leži neka poruka. Nešto što bih hteo nekome da preneseš, pa makar pomerio miligram, milimetar nečijeg loše namere u životu, mislim da to ima smisla. Mislim, sigurno, da. Ja sam... Ono što je mene oduševilo u sve tri knjige, ovoj treći pogotovo, to je taj neki frapantni nivo iskrenosti i otvorenosti na tom papiru. I ono što mi interesuje, prvo što mi je palo na pamet, kako tvoja porodica reagovala na to? Mislim, ima tu mnogo toga i o njima i najtananijih emocija koje si u to vreme osjećao i kako si sagledavao stvari. Da li si to sa njima ispričao? Pa, znaš šta, ako pričamo o iskrenosti, ja stvarno sam u tim knjigama želeo i bio iskren. Ja ću i sad da nastavim da budem iskren, to im jako teško pada. Veoma teško pada i deci i bliskim mojima. Ne samo što nisu bili svesni, između ostalog, nego možda im ide na nerve i nivo iskrenosti do kog sam došao. Možda je trebalo prećutati neke stvari, a ja sam protiv prećutkivanja. Pa to je više nego očigledno. Da. Dobar izbor, ako mene pita. Ja se samo na... Da. Jer ja sam neko, recimo, ko sve prećutkuje. Ja baš umem da zatvorim usta i da ne kažem... Ti si poznat. Ja sam. Ima nečeg u ovom kauču. Stvarno, čovjek ovde kad sede, otvorio bi se. U buduće ćeš tu. U buduće ću ovde da sedim, da. Htio sam da ovako smo koncipirali razgovor. Kada čovjek treba radi intervju sa tobom, već sam objašnjavao, prvo se utronja, ne znam ono, da li možeš, da li ne možeš, drži ne daj, i onda dođe do pitanja kako ovo da uradim. Trebalo bi sad ispričati kao najvažnije stvari, ko sam ja da odredim šta je najvažnije. Trebalo bi uraditi malo nešto i o karijeri. Ovamo imamo Elephant in the Room, sve ove ljude koji bi htjeli da znaju neku tamo drugu priču koja njih interesuje. Mi smo se onda dogovorili da ovako pričamo. Knjiga, karijera, Amerika. Tako da... Mi smo završili knjigu. Knjigu smo završili. Knjiga je čao. Knjiga je doviđenja. Ali, pre nego što završimo knjigu, moram samo da kažem da je knjiga od danas u prodaji. Sve ću prvo da se sjetim što je moj kiosk i sve bolje snabdevene apoteke. O, izvinjam se, knjižare. I sve bolje snabdevene knjižare. I mislim da možda se kupi i u službenom glasniku, ili tako? I u službenom glasniku. A? Pa da je kopla da se neće sjetiti, ali ima Bata Bubrege. Tako da sam sada hteo da kažem svima onima koji su mislili da ćemo, Žarko i ja večeras ovde da pričamo o tom nekom događaju iz 1993. godine, možete slobodno da promenite ovaj kanal, ako nemate poverenja da ćemo mi imati nešto interesantnije da vam ispričamo. Gluma. Svi ljudi koji su te upoznali, tvoje kolege, tvoji klasici sa akademije i neki drugi, te opisuju kao nekoga ko se pojavio u njihovom životu, izuzetno inteligentan, vedar, dobro raspoložen, duhovit, jako dobar đak sa svim peticama i svi ističu
vrhunski nivo obrazovanja koji si imao još kao mlad, sa 17-18 godina. Mene zanima, ja sam negde našao da si ti na jednom času književnosti odlučio da ćeš se baviti glumom. Šta se tačno desilo na tom času? I... Nisam ja bio na tom času. Zato si odlučio da se baviš glumom. Zato si odlučio da se baviš glumom. Ja sam stvarno bežao dosta sa tim časom. Ovo je tvoja voda. A ovo je tvoja? Ovo je moja voda, ne bi da greškom popiješ iz moje šolje. U čemu je razlika? Nema neke velike razlike, samo ja ne volim da neko pije iz moje šolje. Ovo su korita Ivanova. Ne? Ovo nije vodka uopšte. Ne. Hoće, probaš moju vodu. Probaj moju vodu. Moja voda je bolja. Posjećamo se meni. To je voditeljska s nekim jonima. Pa nisam bio na tom času književnosti. Ne znam, ja sam tada kao... bio zaljubljen, pa sam bežao s časova i šta ja znam. Ali je bio fazon da sam voleo da čitam. Moj profesor Baćo Kruščić, koji je predavao književnost, voleo da meni daje da ja čitam, a i moji ovi drugari iz odljenja su voleli kad ja čitam, jer ja sam umeo da razvučem to nešto. I onda ako ja to dobro razvučem, onda nema ispitivanja tog dana. Da. Dobro, to je lepo, da. To je lepo. To je lepo, bilo. Ali ja sam bio pobegao s tog časa i moja dobra prijateljica koja živi inače u Njujorku, Vesna Radunović, je bila organizovala neku sekciju recitatorsku, dramsku, šta ja znam, i onda je ona išla po odjeljenjima i raspitivala se ko bi mogao da bude neki član recitatorske sekcije, dramske, šta ja znam. I ja nisam bio na tom času i ona mene prijave kao on je dobar. On je dobar. I ona me sretne posle na hodniku, kaže, ti si član. Pa rekao, nisam. Pa kaže, učlanili su te već. I onda ona meni objasnila... O čemu tako pričamo? O čemu? Ti nisam učlanjenja, da nije... Da. U koju partiju? Da, nije partija bila, nego dramska sekcija. I onda je ona meni objasnila prednosti, pa nećeš morati da ideš na ovaj čas, pa mi imamo probe, pa ovo, pa ono, pa... I dobro, i onda pristanem ja to, pa onda je bilo neko takmičenje u gimnaziji, u recitovanju, pa sam ja tu s nekim Dušanom Vasiljevem, čovjek peva posle rata, pobedio, pa je onda bilo opštinsko takmičenje, pa sam opet i tu pobedio, pa neko republičko, pa sam onda u Zagrebu pobedio na jugoslovenskom takmičenju recitatora. Mi su prvi Jugoslavijan. Bio prvak Jugoslavije sa 16 godina. I onda je to je tada bio ozbiljan uspeh. To nije bilo zezanje. Da. Da. E, ali to je sve bilo recitovanje. I onda je tu neka jedna zanimljiva skupina ljudi bila pri ovom Domu omladine Buda Tomović. Dodest se zvala, dramski eksperimentalni studio Buda Tomović, koji je vodio Slobodan Milatović, a tu su još potekli i Mima Karadžić, Stela Ćetković, Branka Sekulić. Kažeš da je Mima išao u školu glume? Jeste, niko ne bi verovao. Mladen Elević, pokojni Johnny Hodžić, Miladin Šobić je sa nama provodio vreme i pravio muziku za naše predstave. I moja prva uloga je bila, moram da ti kažem, igrao sam konja. Ali ne, obično, šarca si igrao. Šarca sam igrao, Mima igrao Buzdovana. Nemoguće, to je nemoguće. To ti ne verujem, ne. To ti ne verujem. Ovo sam sad izmislio. Nisi krenuo se gušiti. Nisam srećen, Toni je imao neki ključ, pa mi je stavio tu i ono ladno. Malo ohladio, da. Mišliš da bi mogao Voja da recne to kako treba ili te zezao, a? Bez problema. Izvinjavam se što sam sumnjao. Kaj sad, upoznam si Zorana Radmilovića u okolnostima zanimljivim takođe. Pitan te kasnije si igrao sa njim i on te voleo. I kako izgledao taj prvi susret? Pa da, to imam u knjizi. Pa ja sam imao nešto noć za noć. Sam imao, prvo bila Hasanaginica, to je opet Simović koji je pisao Boj na Kosovu. Igrao sam Hasanagu, to je bio, valjda, dramski ponedeljak, a
ili utorkom ili nedeljom, ne znam, bio je termin za izvesnu emisiju koja se zvala Podium. Podium je bila šansa za mlade glumce da pokažu za nekih 45 minuta sve što znaju ili ne znaju da urade. Jel? Da pevaju, da igraju, da glume, da izaberu neke monologe i tako. Ti nisi pevao, sviđa? Jes. Stvarno? Pevao sam. Bila je grupa u Škripcu i onda sam pevao pokojnog Milana Delčića neke dve stvari je bila. Otvarao sam usta, Milan je pevao. Sam te da pitam, kažu da na akademiji dan dana zabranjeno da Žarko peva. Ne, oslobođen peva. Oslobođen peva, dobro. I onda je tako to se potrafilo da sam nekako dve noći za redom imao dve glavne uloge. A moj tadašnji veliki mentor i kum, kasnije prijatelj, Ljubo Dapčević, koji je toliko blizak cijeloj mojoj porodici, koji je dosta smiješno i govorio i tako, a voleo sam da ga imitiram pred njim. Slušaj, kume moj, ovo je stvarno nevjerovatno, dvije glavne uloge za dvije noći, ovo moramo negdje da proslavimo. I da ćemo tada je Duga bila prestižno mesto u Beogradu i onda smo otišli, ne znam preko čije veze, danas je Gaga preporučio kod Vlada Perovića ili je to bio ne znam, Zdravko Čolić ili neko kog je Ljubo poznao. Znao, i mi smo otišli tamo, to je gužva, Čup koji je bio na vratima, najavljuje, sad je ulazi ovaj, ulazi onaj, šta ja znam, i ulazimo nas dvojica. Ja nema sam, najave. Nema najave, nema ništa. I vidim čoveka koji za šankom stoji, ima sako, ali donji deo je pidžama. I sad Ljubo hoće malo to da podigne na veći nivo, ne bi li uključio nekog da mene malo uključi u taj neki svet. Svet, i što ja znam. I stvarno je nezamislivo da je neko za dve noći imao tako veliki uspjeh i okreće se čovjek u pidžami, donjem delu pidžama, kaže, sinoć si bio dobar, preksinoć si jeo govna. Zoran. Zoran Jakob. Ja nešto zime kada, šta je, sad bi da pričamo o tome, neće moći ove noći. Šetaj ba džegiru. Šetaj ba džegiru. Eto, tako sam ga upoznao. Pozorište, nekako, ne znam koliko ljudi imalo priliku da te gleda u pozorište. Ja sam imao tu sreću. I tamo si tek isijavao nekom energijom i neverovatnim talentom i tako dalje. I imao priliku da igraš u komedijama često, što možda ljudi nisu ni znali. Ovamo si bio više karakterni glumac, ako tako nešto, ako postoji ta podela uopšte, ja to lično ne volim, ali nekako, koliko je pozorište za tebe bilo važno i koliko ti je nedostajalo kasnije? Sljedeće pitanje. Ovo je tajac sad. Oni su sad provalili da smo mi ovako zakoračili u onaj ozbiljniji deo razgovora. Da, da, da. I sad su svi u fazonu, šta će biti? Hoćeš da zamenimo mjesto? Nije, nije, pa možemo. Ne, neću, da sviđu mi se ovdje. Pa, nedostajalo mi je svih ovih godina i nedostaje mi i dalje u svakom slučaju. Zato što je to jedan potpuno drugačiji pristup ovom našem poslu. Znaš, ti, mi ćemo ovo da snimimo, noće si gotovo, zdravo, ništa, nikad više, adio. Bukvalno. A tamo imaš jednu nevjerovatnu priliku da svake noći nešto promeniš, da dodaš, nije mi prošlo ovo noće, sad ću sutra. Sutra uradiš nešto deveto, nešto, ili kolega, čuješ ga, pa je uradio nešto potpuno nevjerovatno, pa te to povuče. Neka, to je živa stvar, živa stvar i potpuno drugačiji mediji koji provocira, ne znam. Zato je valjda i ovaj susret ovako, ovo meni liči na pozorišni neki čin. Pa je, da, jeste. Da, ja kad izađem ovde, ja u stvari lečim komplekse što mi nisu primili na akademiju. I onda je kao da sam u pozorištu, razumiješ? Malo je! Mislim da je čak ovdje kod mene malo bolje nego u pozorištu, zato što imam Baneta koji da aplauz kad ga niko ne bi dao. Znači, tako da... E, kad smo kod Baneta, smem ja Baneta nešto da zamolim? Kako da ne, ne znam. Ja sam ti doneo nešto, ali mene. Sad...
Jel to nešto... Nije, ne, ne. Ne, to je moguće trebalo ti dan pre dva meseca kad smo se dogovarali oko... Moguće, da. Dobro, ovo je sad kao nešto normalno, to je sad knjiga, jel? Thank you. Tebe. Hvala. Dobro. Zašto je Rade Šerbeđija na naslovnoj strani? Dogovor. Dogovor. Hvala ti, žalim. Rade i ja smo se dogovorili, a ovo ćeš morati sam da otkriješ šta je. Dobro. Usa je... O, pa da. Ovo si mi napravio... Ovo je inače njegov omiljeni film. Tako je. Da. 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 I crnu varijantu. Imaš i večernju varijantu. I jedna varijanta kad hoću da se picne malo. Pa mnogo ti hvala, ej. Mnogo ti hvala, stvarno. Inače, kada smo se upoznali ti i ja, ja ću to ovako sad da stavim ovde. Kada smo se upoznali, izgužila, molim. Kada smo se upoznali, ne, imam ja baneći dispeglobost. Onda sam imao prilike da upoznam i Zorana Amara, koji je režirao taj film. Bilo jako interesantno, jeste me nekako soft uveli u priču kao... Pa ne znam da li znaš koji je to film, Šmeker, i ja sam... Pa da, mi krenuli u neki bilijar, mogu da ispričam? Kako da ne, naravno. To nije mnogo privatno, jel? Ne. Posle nekog druženja kući kod nas, onda smo krenuli na neki bilijar tamo u Astoriju. Kod braća Grka, da? Da, kod Grka. I dogovaramo se sa mojim komšijom, Zoranom Amarom. I bio naš veliki prijatelj Tole, takođe. Hvala Bogu, Tole, ljubimo te. I krenuli smo na bilijar i kao prilazi Zoran Amar i ja sad više potpuno isključen iz tog života. Kažem Ivanu, reko, ovo je moj prijatelj, reko Zoran Amar, reko, on je reditelj, ne znam da li znaš, on je reko režirao. Ja sam radio jedan film s njim, Šmeker, i Ivan... Da, ja tu padnem u vatru, kako ne znam Burazera, za mene svako ko je rođen u Beogradu ima nacionalnu klasu, ima Šmekera, ima Poslednji krug u Monci. Ko to nije gledao, maršu, ne pričam s njim, razumeš, to je lektira beogradska što se mene tiče. Htio sam da negde kraj razgovora posvetimo tom vremenu. Šta je već kraj? Ma ne, imamo još 15 minuta, 20. Bane, koliko ima vremena? Volimo pojma zašto smo. U stvari, ovako ćemo da uradimo. Imam jedno pitanje za tebe iz pozorišta, pa da onda pričamo o Americi, ako je okej. Pustio bih insert sa prekida predstave Sveti Sava. Mislim da je ovo insert koji ćemo mi pustiti iz emisije Utisak nedelje. Pa ako si saglasan da to pogledamo. Pastirska, pesma oračka i žetelačka, zar da se čuje vojna truba i poklič ratnički. Srbi, braćo, sestre, braćo moja mila, Stefane, Vukane, podajte jedan drugom svoje ruke i srca. Bog čuva Srbe! Moramo mu i mi malo tome pomoći. Naše je da naše goste pustimo da u miru, u dobro...
Dozvolite, igraćemo celu predstavu. Niste... Niste vi veći Srbi od mene, Siniše Kovačevića ili bilo kog učesnika. Događaj je izuzetno bitan u tvom životu, ali nisam hteo o tome da pričam jer o tome piše u tvojim knjigama. Mnogo je važan, čini mi se, za naše društvo. Ovo je bilo veče, ti ga u knjizi opisuješ kao veče kada je počeo građanski rat u Jugoslaviji. Ja ga doživljam kao veče kada se nama desnica predstavila ovde u Srbiji, kada su ti ljudi izašli, pokazali sebe i ukazali nam na to šta nas očekuje u vremenu koje dolazi. I ono što je zanimljivo je da njihovo ponašanje, njihova ksenofobija i njihova agresija ne prestaju ni do danas. Samo poprimaju drugačiji oblik. Sofisticiralo se malo, ne prekidaju se predstave, ali... Pa ne verujem da se ne bi prekinula ova predstava i danas. Pa verovatno, da, verovatno bi. Ja na kraju... Ne mogu tako... zato što mislim da je ta predstava išta loše nosila. Upravo su je prekinuli ljudi koji jednostavno niti su bili upoznati sa predstavom. To je jednostavno takozvano botovsko naručeno idi prebi onog tamo. Oni je nikada nisu gledali. Predstava je odigrana u Novom Sadu, imala je 20 minuta ovacija od publike koju je pogledala. Igrala je u Bosni. Jednostavno je trebalo nekome, tom tadašnjem državnom vrhu, je trebao neki povod. Zato što je, ne znam, ovaj je Makedonac reditelj, glumci su Bosanci, da. Bosansko pozorište. Pa bilo je multinacionalan ansambl, da tako kažem. To nije bilo poželjno u tom trenutku. I tako da, ne znam, to je, moglo je bilo šta da se dogodi tih dana, samo je trebalo naći povod koji bi to mogao naj... I ovo je onako izgledalo kao, super, ajde, ovo ćemo da iskoristimo kao da... Pa ono što je karakteristično kod tebe, ja mislim da nema istorijskog nekog loma koji te nije okrznuo u nekom trenutku tvog života. To se kasnije reflektovalo i kroz potpuno nenormalne sudske procese i neviđene stvari koje su se tu dešavale. Da, bio sam i u Njujorku kad su bliznakinje pale. Bio sam i u Njujorku kad su bliznakinje pale. Ono što je najfascinantnije kada si ti u pitanju, i mislim da ti to nisam govorio u našim privatnim razgovorima, čovek te veličine, takve karijere, takvog imena u onome čime se bavi, poznat svakom detetu i starcu i sredovečnom čoveku u Jugoslaviji koji ima 22 miliona stanovnika, je u jednom trenutku odlaskom u Ameriku ima potpuni prekid sa realnošću, sa svojim životom, sa svim što je poznavao. Pričamo o stvarima tipa ja prekinem karijeru, uvek će ljudi znati ko sam. Platit će mi piće, vidjet će na YouTube-u, reći će bio si ovakav ili onakav, ali i ako ne radim, ostaje to nešto. Ti se nalaziš u ovoj situaciji gde nije ostalo ništa osim ljubavi prema Aniti, ako sam dobro razumeo tada u to vreme i tvoje deci. Ja ne znam kako si ti to preživeo, iskreno ti kažem. Divim ti se na tome. Zaista ti se divim na tome. Da li je stvarno to toliko teško kao što se meni čini ili... Pa ne znam da li je... Znaš, uvek je to kad prođe neko vreme, drugačije izgleda ili lakše ili objektivnije to sagledaš. Ne možeš to u trenutku dešavanja, ne možeš da budeš svestan koliko je teško, koliko je težak taj džak ili te dve kante kampaunda koje nosiš. Te kasnije ti javi neki sedmi pršljen, bile su toliko teške, ili šta ja znam, ili... Zavisimo ljudima koji možda ne znaju, znači ti si u Americi skoro punih 10 godina imao samo onu roze vozačku dozvolu
jugoslovensku koja je pritom bila istekla. Da, da. Što podrazumeva da ne smeš da zaspiš u metrovu, da ne možeš da odeš kod lekara, da... Mislim, sve prosto... Pa ne smeš da uđeš u avion, ne smeš da imaš, ne smeš da voziš kola, ne smeš da imaš, da dođeš ni u jednu situaciju. Ovo je moja baterija ispala. Da, bubic, da. Nadam se da nisam ništa napravio. To ne, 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 ne. Kad smo prodali televiziju, prodali smo i ove klipove što drže. Na... Sve je bilo... Džutore je bilo! Džutore je bilo! Da sad, dok si ti bio tamo, ovde su se ljudi nadmetali u tim nekim pričama, te žarko ovako, te žarko onako, te držite, ne dajte, nema hleba da jedete, propojete, drži, ne daj, a koliko sam ja shvatio, ti si uglavnom živio jedan vrlo pošten život i radio dosta teško. Pa radio sam ono što sam mogao da radim. Ono što sam smeo da radim, zato što bi bilo koji, kažem ti, bilo koji javni posao, meni je najzanimljivije pitanje, kažem da je on nešto valjao, pa napravio bi neku karijeru tamo. Sad, kako sa poternice Interpola da odeš na neku audiciju, to baš nikom nije jasno. Da, hoće bude komplikovan. Zna da bude komplikovan. Ući u avion ne možeš bez ID-a, ne možeš ući ni u jednu školu, prijaviti se bilo gde. Znači, ja sam... bio u jednoj žestokoj ilegali nekih više od 10 godina, gde sam mogao da radim samo poslove koji su, ne mogu reći, ilegalni, ali gde ti ne treba niti znanje jezika, niti neki papiri, ne traži ti ništa, nego eto, radiš onako, slikam, ne znam šta radim, nešto ne bih li... Tebi taj talent za slikanje dosta značio u stvari tamo. Faktički mogao si da se osloniš samo na to i na svu fizičku snagu koju posjeduješ ili ne u datom momentu. Pa značilo mi je, znaš, shvatiš u jednom trenutku, dete nam je, Jana nam je bila jako mala u tom trenutku i onda shvatim da ako ja nešto radim, čak i neki bolji posao, da mi moramo da nađemo ženu, jer ne možemo uvek da dovlačimo Anitinu majku ili moju taštu ili nekog drugog ko će je paziti. I onda, znači, moraš da nađeš ženu koja će da naplaćuje 15 dolara na sat. A ja zarađujem tamo Molerušići 13 dolara na sat. Rekao, što ne bi obrnuli stvari? Pa, dobro, pa da. Tako da je imalo smisla i to. Pa ne radim, neću raditi, pa ću, eto, bavit ću se decom neko vreme. Volim da kuvam, volim da, ne znam, neke druge stvari koje... Bude domaćica, brate. Pa dobro, šta? Mislim, imaš lepe noge, tako da ja ne vidim šta je problem u svemu tome. Aj, probao si li hranu? Probao sam hranu, hrana je vrhunska. Hrana je vrhunska. Da li je istina da si, mislim, ja znam da je istina, ali bih volao da ti ispričaš priču o Ćiprijaniju i ovaj... Aha. Pa ne, vrlo često su Vlade, Divac i Peđa, ne često, nego gotovo uvek, kad bi dolazili u New York i Sacramento kad je gostovao, onda bi pozvali nas, idemo negde na večeru, prvo odemo, gledamo utakmicu, idemo negde na večeru i ne znam, jednom je, čini mi se, potrefio neki Ćiprijani i sad tu boriti se, a niti ja da se borimo sa Divcem i sa Pejakovićem, Stojaković je oko plaćanja računa, bez obzira koliko hoćeš i želiš, samo te onako pogleda, nemoj, molim te da me... I sad, dobro, tu je neko vino koje ne znam nikoliko košta i šta ja znam. I sad ja više ne znam, pošto New York noću i ne poznajem, ne izlazim. Ja sutradan mamuran dolazim i shvatam da ja u stvari radim Molera i prva vrata pored Ćiprijanija. Za dnevnicu od 80 dolara. Sinoć je onaj ceh bio nekih, ne znam koliko. To je neki apsurd. Kakva je tvoja procena... Koliko je to uticalo na tebe kao čoveka i na koji način? Da li si ikada razmišljao o tome? Pa učinio je da budem oprezniji. Ne znam, učinio je da... Čitav kraj, mislim, kad čovjek dođe u tvoj komšilu kako pita za tebe, niko te ne zna. Aha, pa da, ima, to je zanimljivo bilo. Olja Bećković je jednom došla na ostrvo i pitala, čula je nekog priča na srpskom tamo i kaže, jeste vi iz Srbije? Kaže, da. Ja tražim, kažem, mog kolegu, glumca onog, Žarka Lauševića. Koga?
Laušević, onaj glumac. Kako ste rekli? Žarko Laušević. Nemam pojma. Imao sam dobre jatake. Imao sam jeo dobro, da. Dobre jatake sam imao tamo. Jer, kažem, o, ne znam ja, ona tvoja prijateljica, glumica i šta je, novinarka, otkud znam ja šta će, kome će ona da javi, gde si. Istina da čak i tvoj zet je govorio da nema pojma ko si. Pa je ista stvar, da. Ni danas ne vole ljudi. Kako se voli, ko se voli sa zetom, znaš, to nije... Da li će četvrta knjiga da bude o tom vremenu u Americi? Pa bit će isključivo o tom. Bit će isključivo o tom posljednjem nekom periodu i ja ću onda da odmorim. Čini mi se sam dužan da to završim tu priču, da je zaokružim tu hroniku tog zatvora, jer i to je zatvor bio, i ta Amerika, ne samo što sam proveo i tamo nekoliko meseci u zatvoru, nego je i taj... Koliko... Ovo te pitam jedno seljačko pitanje. Aj. Ko je najbolji, misliš, u razliku od ostalih seljačkih, koje sam ti pitao, dobro. Ovi te pitao Milomir Marić. Ko je zatvor najbolji? Zabela, Manhattan ili CZ? Ili Spus? Da mu učinim, znaš, pa je. Najbolji, da. Pa malo ljudi zna da u centru Manhattana, znači centar sveta, centar ove civilizacije, postoji jedan od najsurovijih zatvora na planeti. Ti gledaš tu zgradu u Warwick Street i na nekom četvrtom spratu, tu iza tih stakala zatamljenih, je jedan jezivi zatvor. Ja stvarno nisam znao. Gde je u sobi 70 ljudi, temperatura ne smije da bude veća od 13 stepeni, ni leti, ni zimi. Imaš čaršav, ne smiješ da imaš ništa od privatnih stvari, nemaš da drži nikakvu hranu kod sebe. Svi obroci su od 8 do 4, zato što su poslodavac izračunao da od 8 do 4 može biti i doručak u 8, ručak u podne i večera u 4. Od 4 do 8 ujutru nemaš ništa. Tako da su svi fit? Svi su fit i svi svakog dana, onako u velikom broju, umiru. Umiru od šećera, od visokog krvnog pritiska, jer ti isti Jevreji su organizovali, ta eskimska organizacija je organizovala neku vrstu kantine koja prodaje samo slatkiše i čips. I ti kupuješ čips od, na kom piše 30 centi, on ti ga prodaje za 7 dolara. I ljudi jedu od soli, znači visok krvni pritisak, ili jedu bombone, šećer. Tako da, u trenutku kad sam ja ušao tu 1. jula 2009. godine, kad sam uhapšen, informacija je bila da je od 1. januara do tog 1. jula 64 ljudi umrlo. Što prirodnom smrću, što ubistvima u toj istoj sobi u kojoj sam ja bio. Ja ću da se onda zahvalim Bogu. Nije za aplauz. Ne, ja ću se zahvaliti Bogu što ti nisi među njima, znaš. Onako, mogli bi sad možda da se zamenimo, bližimo se kraju, ja bih ovo dodio im iz te stolice. Strašan si bio, da ti kažeš, kao voditelj. Pa nisi mi ti bio. Opa, i meni ispad, da vidiš. Kažem ti ja. A ja ti zakačem to. Ajde. Izvoli. Dobro. Evo viš. Razio si. Da, da. Jesi mi čuo što mi je rekao? Ne. Kaže, razvalio si mi ovo. Ja ti razvalio. Ja sam popravio. Da, spalo mi skajš. Pa kažem, nemam ove. Ja sam bio dobar. Sad, ne znam ušte kako i koliko da ti se zahvalim za ovo gostovanje. Htio sam ti kažem par nekih ličnih stvari. Ti si mnogo, ti si obožavan u mojoj kući. Otkada ja znam za sebe. Čitajući tvoje knjige, neke momente u kojima ti pišeš, sam prepoznao, sećam ih se prosto, kada je Ćale čitao u Trpezariji to pismo iz novina i ne znam ovo, ne znam ono. I vidio sam da si se često puta pitao u toj knjizi, vrediš li kome, da li si dobar, da li si povredio ljude, nisi povredio. Ta tragedija koja je zadesila nekoliko porodica je svakako kamen koji ćeš nositi zauvek. Ali sam htio onako kao čovek da ti kažem da si meni lično mnogo značio u životu. I pre nego što sam te upoznao, a pogotovo nakon što sam te upoznao. I da, iako sam se mnogo puta razočarao razne ljude koje sam obožavao, ne znajući ih
kada sam tebe upoznao, ne da se nisam razočarao, nego sam te zavoleo još više. I hoću da znaš da mnoge stvari koje si u životu radio i ono čak i što si propatio nije bilo uzalud. Uticalo je veoma pozitivno na mnoge ljude, pogotovo one iz moje generacije. Na mene lično veoma. I hvala ti na svemu što sam naučio od tebe i hvala ti na svemu što sam naučio iz tvojih knjiga. To me učinilo zaista boljim čovekom, bar ja volim tako da verujem, u nekom mom sistemu vrednosti koji nije spektakularan, to svi znaju. Mnogo ti hvala što si došao večeras ovde, hvala ti što si se otvorio opet i mislim da ne treba da strahuješ uopšte za to kako te ljudi doživljavaju. Ko tebe ne voli, s njim nešto nije u redu. To bih volio da zapamtiš. Ostalo mi. Ostalo nam je još vremena. Svaša se pisalo u novinama ovih dana. Danas si čitao, jes? Nisam, danas nisam. Da, Svaša je tu pisalo se da je ovo moja poslednja epizoda večera. To sam čuo, da. Da, da. To naravno nije istina, ovo je moja pretposlednja epizoda. Na prvoj. Moja poslednja epizoda na prvoj biće sledećeg petka, to je ona novogodišnja. Ovo je večera samo moj poslednji intervju na ovoj televiziji. Iako je to učinilo tužnima mnoge, i mene, i ekipu, i tako dalje. Ti znaš ko je sve tu bio, ko je sam prošao kroz ovaj studio. Da mi je Bog dao mogućnost da izaberem jedno ime da bude poslednji intervju koji ću raditi na ovoj televiziji i da mogu da ponovim sve koji su bili, ja bih mu uvek rekao samo Žarko Lovušević. Tako da... Ovo je trenutak veoma značajan za mene, zaista. I emotivan, svakako to je svima jasno i ne bih mnogo vremena oduzimao da ljudi ne bi zaboravili ovu čaroliju koju si im pružio. Sve što budem imao da vam kažem, vama zbog kojih sam postojao ovde 10 sezona, reći u poslednjoj epizodi koja je sledećeg petka. Hoću samo da vam kažem da me niko nije oterao sa prve. Svašta će ljudi da pišu sada ovih dana. Odluka je moja, ona je uglavnom iz razloga moralne prirode, da tako kažem. To je nešto što dolaze iz kuće, blabla truć, da vas ne zamara mnogo. U svakom slučaju, tebi mnogo hvala. Vama svima mnogo hvala što ste gledali intervjue koje sam ovde radio, za koje verujem da su najbolje što sam ja na televiziji mogao da dam. I svaki put kada sam ovde ulazio, trudio sam se da dam najbolje što mogu. Nadam se da sam u tome uspio i nadam se da ste i vi u tome uživali. Čovjek u ovakvim situacijama ima ono što osjeća i ima ono što misli. Ja se tradicionalno od publike opraštam pesmom i tako će da bude i večeras. Večeras će da ide pesma Kako se osjećam, a u sledećoj epizodi će da ide pesma Kako mislim. Podsećam vas da možete da kupite knjigu Žarka Lovuševića, da pažljivo odslušate ovu pesmu i još jednom hvala ti do neba, nikada neću zaboraviti ovaj večer. Mogu ti pao. Mogu ti pao. Sorry. Da. Ko pozdrav ste? Lako nas prije.